8.000 evra, a? Pa nadam se da vas nismo uvredili. To je samo za prva tri meseca. Nakon toga idu povećanja. 10% kvartalno, bonusi, godišnji, polugodišnji, mesečni. A za seniore imamo I posebne dnevne bonuse. Naime, ko se pojavi pre 11 ujutru na sleku, dobije 200 evra. Isto toliko I ako uleti kad je neka frka nakon pet. Pa to je valjda osnovno, šta mi to pominješ? Ali kod nas seniori ne rade petkom uopšte. Wow. Svake druge srede mi organizujemo specijalni, kako ga mi zovemo, senior day, kada imate priliku da sav posao koji vam se nagomilao u prethodne dve nedelje, koji vas prosto nervira ili ne želite da ga uradite, uvalite nekom mlađem kolegi. Izvini što nisam slušao, čitaj dalje. Takođe dajemo akcije kompanije, kriptovalute u vrednosti od 5.000 evra po vašem izboru, privatno penziono u iznosu od 50.000 dinara mesečno, životno osiguranje najveći paket uz specijalnu polisu koja uključuje rizik od raka nastalog usled urastanja dlaka na čukljevima, kućna pomoćnica, kućni pomoćnik, personalni šetač pasa, masaža ponedeljak, sreda, petak, team buildingsi, all inclusive, Sony 5, karte za sve predstave, filmove I koncerte u gradu, dva trotineta električna I tronedeljno letovanje po principu ubodete prst na karti I... I? Fit pas. Fit pass, pa to niko živ ne koristi. Platite mi lepo six pack I bicep da izgledam ko Saša Kovačević. Ja sam senior, nemam vremena da treniram, to je za direktora. Ja se izvinjavam, ja se duboko izvinjavam, ovo mora da je neki stari dokument, samo trenutak. A evo ga, imam nešto što će vam se sigurno svideti. Nećete zameriti, ja sam bila slobodna malo da istražim vaše interesovanja na društvenim mrežama I saznala sam da ste veliki ljubitelj padobranstva. Od kompanije za rođendan, dakle 3 puta godišnje, uz profesionalnog instruktora dobijate skok u bazen pun čokolade. U prethodnoj firmi sam skočio 4 puta za mesec dana. Šta je s vama? Šta mi to nudite? Vi ne kapirate da sam ja senior I da ja prosto nemam vremena, znači... Zemljamo sekunda. Halo? Ne, imamo I tobogan, veliki tobogan na koji se spuštate tako što sednete na mali tobogan, na onaj bazen od čokolade isto možemo da prebacimo pa buću čokoladu, pa to je predivno, fantastično, divna prilika. I onaj bazen pun čokolade možemo da donesemo. Zvuči to okej, da. Nije loša ta ponuda, da. Doći ću do vas da popričam, samo pošaljite vozača po mene, ja ću vam poslati adresu. Molim vas, samo sekundica, stanite. Da, moj hologram da radi umesto mene, ja ništa da ne radim, da. Nema potrebe, nikakav team building, mogu I sam da se napijem to. Da, ajde. Ode čovjek. Thank you.